Ćemo da vidimo. Eksperiment. Stani, nisam ti još spustio. Aj sad. Ali ja... Moraš jače jebi ga. Ispusti malo Nikola ti. Pusti još. Si osjetio? Jes. Aj sad. Jebem te smotano. Pa nisam tebe, alo, otvarač sam. Možda, alo, otvarač sam. Mora da osjeti, aj prvo osjeti. Mora ga osjetiš, ajde. Još Sad čekaj. Jel tu stoji? Aj, osjetiš se. Jel tu stoji? Da. Ajde. Jer otvorio? Gdje moj ti? Super! Kako si ovo otvorio, ovo udario, brate? Ovo nije normalno. Ovo je pešat. Što se otvorio dva? Vidi oči! Vidi, ovo je ošin! Pogledaj u cigaru! Pogledaj u cigaru! Vidi! Ti mene stvarno nema. Jo, ima tu jedna... Jo! Prošao! Može? Može. Znaš ti kako si slab? Pazi pivo! Evo to opet je prno. Još, ajde još. Jedio sam se. Ljuj! Ti se smeješ bre, mamu ti bre, jebem. Ti smeješ tu meni još. Ajde pi bre, šta nju napadaš? Lako je žensko napasti, popito. Ajde, sad, eks. Kad vidi Natalija ovo. Cuki. Još da nisi slušao Oj, Nata coke. Skrvarit ću glavu, snimam. Nećeš, ajde snimam. Znači, nije imao šanse da... Da, ajde. Ja sam ja to vidio, Čuo se. Držiš ti lepo. Ovako ću čuo. Ajde. Čekaj, dosetiš, ajde. Ajde sad. Udarit ću u ćošak opet. Jesam. Evo što držiram. Ovo nije tvoj. Aj, prestani, Nikola! Sve mi pokažeš znakove, molim. Sedmica kupiš 3. Uši mi se zapuši. Ne mogu gaći, ne znam uša. Gotovo. Jebo mater. Šta ću za tu krpu? Šta ću za tu krpu koji kurac? Bude krenuo opet bio prstenac od dupe. Samo posle otvori. Kakve su to pace?
Dobro.